Ovo je prvi turnir ovakvog karaktera koji se u skorije vreme igrao u Pirotu. Pirot 2020, broj ima 10 učesnika, od toga imamo dvojicu iz Bugarske, imamo jednog takmičara iz Makedonije, jednog iz Ruske Federacije i ostali su predstavnici srpskog šaha. Imamo igrače koji uglavnom igraju u našem klubu, mlade šahiste, kojima smo mi ovim turnirom hteli da pružimo šansu da što više napreduju i da pokušaju da kroz igru dođu do vala za internacionalne majstore. Eto, da li je bilo teško organizovati jedan turnir u ovim teškim vremenima, da tako kažemo, u kojima se nalazimo poslednjih meseci? Vremena su teška, posebno zbog ove situacije, zdravstvene situacije. Mi smo se trudili da ispoštujemo sve propisane mere. Kao što vidite, i ja sam sa zaštitnom maskom. Sve što je bilo propisano, mi smo ispunili. Da li je teško ili ne? Pa kad se nešto voli i kad se želi, onda ništa nije teško. Tako da smo mi ovom prilikom to još jednom dokazali i zaista nam je veoma drago da smo uspeli da okupimo ovoliko mladih, pre svega mladih šahista, koji će narednih 5 dana biti u našem gradu i koji će odavde poslati jednu lepu sliku širom sveta, pošto ćemo imati direktan prenos svih naših partija preko YouTube kanala i preko naših prijatelja, sajta Chessbomb. Da li je ovo, da kažemo, jedna prva u nizu aktivnosti koja vas očekuje u narednom periodu? Da li nešto već postoji u planu? Apsolutno. U toku je, očekuje nas do kraja meseca drugi deo ekipnog takmičenja, drugi deo Srpske lige, gde mi ovako kao novi tim u ligi trenutno zauzimamo dobru poziciju i nadamo se da ćemo je i održati do kraja. Iza toga imat ćemo opet u toku ovog meseca, ukoliko to epidemiološka situacija bude dozvoljavala, jedan juniorski turnir. Mi nikad ne zaboravljamo svoje juniore, imamo i školu šaha ovde u prostorijama kluba. Svakog ponedeljka i srede dolaze najmlađi najpre, zatim imamo starije kadete koji se već godinama takmiče i koji predstavljaju i sebe i naš klub i naš grad na republičkom nivou i sve su bolji i bolji. Dakle, imat ćemo juniorski turnir, a pokušat ćemo da ovo ne bude jedini turnir, nego naprotiv, već otprilike sad tako računamo da negde u februaru napravimo još jedan ovakav turnir i da tako na nekih 3 do 4 meseca imamo stalno turnir ovakve jačine. Mogu da ovako bez lažne skromnosti kažem da je ovo jedan od jačih turnira koji se uopšte odigrao u Pirotu u poslednje vreme.